Смех терапия. Хумористически шоу Бориса Бизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Vidi, Gojkova slika je zaista divna. Mnogo lepo, umetničko delo. Samo ne znam šta predstavlja ona. Pazi, Đole, ova slika je pravi dokument početka datiranja francusko-srpskog prijateljstva. Jo? Da, ovo su Francuzi u kolu srpskih sestara na jednom malom prijemu, a ovaj Brka ovde, i to je onaj čuveni detektiv Agate Kristi, Hercule Poirot. On je do duše Belgijanac, ali priča francuski, zato je to srpsko-francusko prijatelj. Moj kolega, bre, pa vidim, čovjek mi poznat, bre. Tačno, tvoj kolega Đojka. Pa čekaj, i ti imaš beše detektivsku agenciju? Pravo. Od prošlog meseca? Pravo, pravo, i 4 detektiva, bre. A jel, da se ne zove tvoja agencija, možda baš Hercule Poirot? Nije. Nego? Sherlock i Holmes. Sherlock i Holmes? Da. Aaaa. Ali radim posao profesionalno, mislim, ti znaš mene. Đole, ne sumnjam, bre. Jer bi ti možda mogo da mi obaviš ovu stvar sa Vidom. Znaš, ja sumnjam već neko vreme da... Ne, moj da kažeš. Da me Vida vara, a ja ne mogu da je špijuniram i da radim u lokalu. Znaš da sam tu od ujutru do uveče. Nego da ti, ako možeš, ti ili neki od tvojih, bolje neki od tvojih, da mi... Da. Praćenje, može? Može. E, ali Đole, molim te, da angažuješ za taj slučaj, da istražuje tvoj najlošiji detektiv. Pa imam jednu novog primljenu, ali što je najlošiji? Najlošiji, Đole. Što manje saznam, biće mi lakše. Slavojka, ti si tip žene koju bi svaki muškarac poželeo. Jel? Naravno, ukoliko nije oženjen. Ili ako nema neku bolju ribu. Sad ti da te pitam, samo skinem prstove. Sad ti. Ovo Benko? Da vidim. To je Benko, da. Jes. A što da popijem? Ma nisam vas zbog toga zvala, nego da vas malo izvučem. Nešto vrlo poverljivo imam da vam kažem, a mislim da vi možete da mi pomognete. Pričajte! Pa znate kako, Slavojka, znate mog brata od tetke? Znate Borišu? A Borišu? Ko Borišu? Jeste, pa moj Boriša što se pre 25 godina oženio. I posle venčanja, kad su izašli od matičara, njegova supruga sedne na motor i ode. Ja, to ne Boriša što mu pobegla žena s motorem. Koji motor je bio? Vespa je bila. Sve Vespu. Ode žena kao da je nije ni bilo. Istog tog dana kad su se venčavali, evo 25 godina on traga za njom. Da, da. Ni traga, ni glasa. Da, pa što znam da ste vi svršili tu detektivsku školu. Višu detektivsku sam ja svršila. Znam, ja sam mislila da vi ipak meni najpre možete da pomognete. Da nađemo mi... A misliš da preduzmem korac i pa malo da ki Sherlock Holmes pronađem to? Pa ako biste mogli... Pa što se mene ni jera nije obratio Boriša? Ali dobro, mogla bi da je pronađem. Jeli, a što je posle 25 godine traži? Pa znate kakav je moj Boriša, Slavojka, ono obožava slavlja, preslave, slave. O, rođendan je samo da se nešto dešava, da je neko slavlje. I evo sad se baš približava datum kad bi bila njihova srebrna svadba. Pa bi on to voleo da ima za taj slučaj ženu da proslave srebrnu. Muškarci, stvarno ne znam šta hoće. To je strašno. Evo, moj Jelenko. Moj Jelenko. Gde me paradajz? Evo. Moj Jelenko. Sećam se nekad kad smo bili mladi, pa
u vozu. U tu evo negde. On mene sakrivo bre pod ćebe, kaže Slavujka begaj bre s ti vrata od kupeja, vidiš da se skupljuju na tebe, napaljuju se muškarci, samo zveru u tebe. Pa mlada, lepa, zgodna kaže. A sad prošle nedelje? Šta je bilo? Ne mogu da otvorim kesu. Mislim, sad ne mogu da otvorim kesu, a prošle nedelje mi za Varvarin s putničkim vozem. I ja da izizem napolju, da zapalim jednu van kupeja. Kaže mene Jelenko, slušaj Slavujka, zamolio bi te lično da ostaneš, kaže, ispred vrata od kupeja i da bideš tu do Varvarina. Rekao Jelenko, to zbog onog? Kao ja malo evokciram uspomen. Yes. On kaže, nije bre, nego sam se sad baš izuo, teo bi da se ispružim ovod malo, da se odmorim. Pa da zadržiš, kaže, u gologuziju, da niki ne ulaze, se poplaše, kaže, da niki ne ulaze u vodu. Ubili sa tebe, pošto... Nemo neki slučajno možda da peva sviždi lupa po stalu dok sluša ovu pesmu. Izuj opanci, obuj patike i glej si posao. Jedan, dva, već pam ja, jen, dva, tri, već pam svi. Tri, četiri, džinci smiri, tri, četiri, pet, već pa ceo svet. Ajmo bik, kad idemo šik, ako mogu svi, možemo i vi. Dakle, ajmo bik, kad idemo šik, ako mogu svi, možemo i mi. Ej, moj gume, ne uzdaj se u me, duša oće, a srce klokoće. Ej, moj gume, ne uzdaj se u me, duša oće, a srce klokoće. Aerobik, aerobik, caca, caca, aerobik, aerobik, caca, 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 caca. Istorijaš, grudni koš. Dva gledam, sedam, osam, ne znam koji sam. Osam, devet, ti je krevet. Osam, devet, deset, sve do 150. Aerobik, da budemo šik, ako mogu svi, možemo i mi. Dakle, aerobik, da budemo šik, ako mogu svi, možemo i mi. E, moj gume, ne uzdaj se u me, duša hoće, a srce ko hoće. E, moj gume, ne uzdaj se u me, duša hoće, a srce ko hoće. Neki slučajno možda. Uš pauza. Hajde čučni sad, bit ćeš večno mlad. Jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS. E povodom jubileja 30 godina Samopregornog rada. Mala, okrugla, gvozdena ploča u narod prozvana CD na koju pevu Rokeri s Moravu. Ulegla je u prodavnice. PGP RTS. Gospodine Rećo,
U ime nastavničko veće i naše preduzeće predajvam ovo cveće Evetigana. To je neka šala, šta je to? Ma nije šala. Dok čekaš iza branicu srca svog, možda se zabavljaš čitavki novine. Pa šta, čitulje da gledam? Pa i to je neka zanimacija. Dobro, koliko sam dužan za ovaj buket? Dužan si 350 dinara. Za ovaj prcvoljak 350 dinara? Ja. E, bre, čoveče, pa mogao si svom kolegi da daš ovo besplatno. A šta, Raćoj, ti li si cvećar? Nisam cvećar, nego sam lopov. Dobro, dajme, da sam ljeti sam. Jeli, Baki, je li istina da se onaj tvoj ujak Kvakan oženio? Sine, nije pravio svadbu, ali se venčao. Jo, sa onom grnom, jadnom, onom, kako se ne beše zvaše? Radunka! Radunka, sine, pod stare dane mi se ujak oženio. Ma zamisli, to ona, bre, što ne voli da se depiliše, neće se čupa. Ima lokne na leđima, je. Ma znam ono, bre, da ima ono, pa... To nosekanju ima da što... A ona što je bila kod mene u ordinaciji, nisam znao već zbog čega je bila, od čega je sve dole. Ne pitaj. Ta, znaš. Ama ja ne mogu da verujem da se Kvakan oženio. Pa on je najzagoreliji neženja u našem kraju. Čitav život je provojao na pecanju, bre. Pecanje moj sin je bila obsesija, jebote. Samo za pecanje živeo, pa zato si uženio. Zašto za to? Pa sine, pa zato što ova Radunka ima gliste. I to je neko su što misle. Aj, živili. Dobar, dobar, dobar je, dobar, svaka muža. Ti znaš šta je dobar. Kad si ti počeo da piješ žestoko piće, čoveč? Malo pre. Pa što si počeo? Od moranja. Moj. Kakvog moranja? Ajde, Đulo moj, pa ti znaš da ja nikad pio ranije nisam. Pa zato te i pitam. U vezi sam ljubavnoj sa ovom lepoticom. Smiljkom. Si čuo? Ma to svi znaju čak. Vrapci pevaju, a? Ma svi to znaju, pa ceo kraj zna. Ali ne znaju nešto. Da to nije baš tako glatko ko što mislio će biti. Nije to baš tako moj, Đulo. Problemi, a? Pa problemi. Nisu neki, ali evo ispričaju ti. Pre dve večeri, ja se malo ranije vraćam s pecanja. Vidim tu ispred njene kuće gde sam došao crveni Audi onog mog prijatelja Pajketa. Sa ceraka, znam Pajketa, dobro, kako ne bi... Rekao, pazi, Pajketov Audi, sad ću ja da mu otvorim audio i da izvuđem moju dizalicu koju sam mu pozajmio. 14 dana mi duguje. Pa jesi našao dizalicu, čoveče? Jok, kad sam otvorio gepek, nema dizalice. Ali njih dvoje u gepeku nagomili, Pajke i moja riba. Jo, nego kako, ja, onim štapom za pecanje 2-3 puta, Pajkita po glavi, 3 razdeljka sam mu napravio. Neka si, svaka čast. Jest. I trebao si. A ona, šta ona kaže? A ona meni, moj Đolo, ako mi veruješ, evo, poštenja mi, ovako mi kaže, Prckoviću, 5 sat sam provela kod frizera, promenila boju kose, način friziranja, skratila šiške, a ti kaže, to ne primećuješ, nego gledaš s kim sam ja u gepeku. Kaže, nije u redu. Šta da nije u redu? Kad me čapi depresija i kad imam krizu, ja sednem uz gramafon, primaknem se blizu. Pustim staru ploču koju srce traži, jer mi pesma sa nje uvek bol ublaži. Volio bih znati ime tog pjevača, što me s ovog singla dovodi do plaća. Ali nije važno pjevačevo ime, već ta divna poezija, prefinjene rime. Hoćete da riknem, ako sad o zebe, zatvorite prozor, majku li vam je. Javite se hitno, Mikiju maestru, kupite kasetu, jeli vam sestru, sestru. E svi su novi hitovi šuplje sadržine, a poruke tekstova prizemne visine. Nemaju početka, bog meni kraja, zato im je sredina skroz bez sadržaja. Jedino spasenje, kako ne bi šeno, nalazim u singlu koji sam pomenuo. Na njemu je pjesma koju duša oće, smiruje me puckanje ove stare ploče. Jutros mi se kosa uplela u četku, raspleti me draga, jeli ti tetku. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jeli vam sestru, tetku.
današnji pjevači što tjeraju modu snime dva CD-a pa ne trago modu. Niti imaju sluha, s ritmom slabo stoje, glas im bez jačine, vibrata i boje. Ovog mog pjevača da privežeš kraće, taj bi svojim glasom rastjero srdaće. Jer on ima raspon, dikciju i stila, ne mora da viće ko iz bednih žila. Tek si noć sam seo, na žvakaću gumu, koli je zalepi, jedli mu kumu. Javite se hitno, Mikiju maestru, kupite kasetu, jedli vam sestru. Kukumu, kukumu. Šteta što ovako vrstan interpretator pjevanja more da ostane anonimus. Jer s obzirom da sam izgubio omotnicu njegovog singla, a naljepnica se oljuštila, nikad neću saznati njegovo ime, zato ako ovo čuje, nek mi se javi. Hoćete da riknem, riknem, ako sad ozebem, zebem. Otvaraj sve prozore. Majku li vam je? Rokeri smo ravu! Do klava nam žina lepa, svinsku mast, sa levu papriku. Silikoni, silikoni, ribe kao avioni. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS, PGP, RTS. E kompozitori, tekstopisci, aranžeri, financijeri, menadžeri, ostali partneri. E sad će se bavimo pravljenjem pesme. Ovo je zakon, e drugčije ne sme. I streseš riječi punu kofu. E pa šta ispadne, dobiješ strofu. Poznata muzika na glupe reči i imaš refren što dušu liječi. Ova je pesma totalni šit. Ima sve šanse da didne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Ova je pesma totalni šit. Ima sve šanse da didne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Prepišeš čitko hitove tuđe. Sve što s lakoću u uši uđe. Ne treba da ti bide ne žao, što si od sebe boljeg pokrao. Ova je pesma totalni šit, ima sve šanse da bide ne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Ova je pesma totalni šit, ima sve šanse da vidne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Kad se pevačev tekst ne razume, plus taj da peva baš i ne ume, nakrcaš bubnjevi preko njega, da bih se čuli jače od svega. Ova je pesma totalni šit, ima sve šanse da bidne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Ova je pesma totalni šit, ima sve šanse da bidne hit. Ova je pesma totalna krađa, al nema veze, u srce gađa. Ova je pesma totalni šit. Forte, forte che ti senta, e se tu non vuoi che un'altra stia con me, e mi porti a letto il tuo caffè. Stop. Ma ce n'è? Odvedi ovoga na raniga, ali pazi, rocker je to.
teško je ovaj rock and roll. Je li gazda Jeftu da te pitam? Kaže, prijatelja. Pazi, za vreme seksa, jel ti kažeš svojoj ženi, mislim ono kad ti je najlepše? A, to me pitaš, a? Ne. Ne voli ona da je prekidam telefonom dok je u kancelariji. Čika komši Raćo, vaša omiljena pizza, a inače moj specijalitet čukumbaba je gotova. Samo još da mi kažete na koliko parčadi da isečem. Na 4. Kako na 4 kad ste poslednji put tražili da sečem na 6? E pa dete, danas ne bih mogao 6 parčića da pojedem nikako. Čik, što je lep kafes. I ovaki kafes bi meni trebao. Da, Slavika, to je tuš kabina, bre. Da, to, šta ti kaže, tuš kabina. More! Šta se to čuje? Moj ćuran Trajče. Trajče? Kako Trajče? Pa iz Makedonije sam ga dobila od jednog prijatelja iz Kumanov. Pa šta se dešava to? Bole sam. Šta kaže? Šta si mu rekla sada? Pa rekla sam mu nešto da pročita tamo, dosadno. Dosadno? Pa dosadno mora, bolesan. Znaš kad se neki razboli, pa mu dosadno. Jada. Sirota, kad si već tu. Dete, daj mi onaj, tu je. Ovo? Jes, to. Trajče tu mokraću sam dala tvojem kolegi veterinaru. Ćuranovu mokraću? Pa Ćuranovu, kad je Ćuran bolesan. I sad je stiglo ovo, ne znam, latinski, tu piše... Kakaj je dijagnoza leba, ti si ću pogledaj, ti si stručnjak. Ovdje piše kolitis, diareja, čirna, 12 tercu. Nije penal, nije 11 terac, nego 12 terac. Diabetes. Diabetes. Povećane transaminaze, znači jetra mu nije... Obstipacija, on dobro bolestan. Pa to je greška. Ja opet ću da ubijem Jelenka. Pa što opet čeka Jelenka? Pa Jelenko se upišu u epruvetu, bre, od ovog mojeg ćurana, pa sam to ja greškom odnela na analizi. Jelenko! Sićo, moja komšinica Jaca ima veliki problem. To ona mlada, ona debela. Da, ona debela, ona ko rokištu debela. Yes. Muž je kupio božanstven sine poklon, ali ne može u njega da uđe. Od te svoje debljine. Baki. Neka dođe kod mene na kliniku i sa mojom terapijom za mršavljenje ima da uđe u svaku haljinu. Sićo, nemoj da kenjaš, jebote, nije u pitanju haljina, kupio je kola, bre, muž. I to karavan, ne može ni za one zadnje strane. Jeli, koliko si platio tu crnu naočaru? Nemam ni pojma, to je kupila Petkara na Buvljaku. Mnogo lep model ona. E, bre, ljudi, jeste vi čuli da riknu Sale Paco? Sale Paco riknu! Jo, sva sam crno ježila. A ko je to? A to je onaj voj futbalski idol iz detinjstva. Pa drugar, njao, kad se setim one strašne navale. Tika pa tika desno krivo, stole gnjida desna plotka. Sale Paco centar for. Desko guzica, leva polutka i rale macan levo krilo. Pa to razbivali sa svih strana. Oni su, sine, bili i doli druge lige. To je bio futbal, to je bilo publike mnogo, neko ko danas. Imalo šta da se vidi. Ali sam saznao koje su mu bile poslednje reči. Sale to je. Da, Slavica njegova sedela uz njegovu uzglavlju do poslednjeg trenutka. I fina ona ženska. Verujete, ljudi, da se on raspitivao na samrti se raspitivao o njenom moralu, o eventualnoj preljubi, o tome da li mu je bila verna. Zato što je mnogo voleo. Nego ste da li možeš sada, pošto ispuštam dušu, da otvoriš sa srce istini i da kažeš, jesi li me nekad prevarila obzirom da je bilo i momenata kada sam ja bio na pripremama, pa sa društvom zaglavim ovde, pa idem tamo i da... Kaže, Sale, priznaću ti, sad nema razloga da se sekiraš, prevarila sam te tri,
puta, samo tri puta. Tri. Dobro, tri puta. S kim? Kaže, prvi put sam te prevarila onda kada sam se shvatila da ćeš da provedeš celu sezonu na klupi. Znaš da te trener nije uvodio, držao te na klupi i onda sam ja malo tu poradila s trenerom. A to je njena žrtva? Pa, objektivno da. I onda te, kaže, posle ćušno u centrafora i ti si posle igrao stalno do kraja sezona. Dobro, to je bilo prvi put. A drugi put, pita Sale. Sećaš se, Sale, nastavljam u Slavica, da su ti ovi saigrači okretali leđa. Niko loptu nije teo da ti doda po polutke su radije ćuškale loptu po autu, a krila u korner. Samo da ti niko ne nabaci loptu. I onda sam te, kaže, drugi put prevarila sa tim srednjim redom i krilima. Jeste, si ima pufna, kao half, sećam se, uopšte nije sudala u igru. Kaže, onda su ti dodavali i pakovali ti lopte i nemoj da ti bude žao. Kaže, nije mi žao, shvatam tvoju žrtvu, a treći put s kim si me prevarila? Kaže, pa, pacove, treći put sam te prevarila negde u drugom delu sezone. Sećaš se, kaže, da su ti kompletna publika? Kako na stadionu, tako i ispred stadiona, svi zviždali. Jeste. Kako dobiješ loptu, oni ti samo zvižde. Kad ističeš na teren, oni ti zvižde. Kad ideš u zločinu, oni to zvižde. Zviždali su ti, kaže, celu prvu sezonu do zime. Ali, kaže, onda sam ja malo morala da poradim na tome. I onda su ti, kaže, pljeskali u celom drugom delu prvenstva do titule. Kaže, to je bilo tako, to je prevara. I nadam se da se ne ličiš na prevara. Komšija Živuljko, ja ne mogu da verujem da vi kao najugledniji pogrebni industrijalac u gradu, kao čovek od ugleda, čovek koji je svojom firmom Mrca Trade dostigao maksimum u tom poslu, možete tako da izgledate skrušeno, ne daj Bože, malte ne kao i vaše mušterije. O čemu se radi, vam riknula firma, ne daj Bože? Nije, firma je dobro. A dobro, pa zašto ste onda tako skljokani? Pa kako ne bi bio skljokan? Imam pet ćerki, a nijednog zeta. Nijednog zeta? Nijednog zeta. Pa to je dobro. Zamislite, ja imam jednu ćerku i već pet zetova. Pa da ti ne prazvodi. Sednem ti ja kod Tome Brice i kažem da me obriješ. Ali molim te da vodiš računa da me ne poseče. Kaže, Đole, kako rođače da te poseče sa tupim brijačem? Sine, znaš da mi je deda još uvek ovde? Da, sa tvoj deda. Pa pet i po meseci hara po našem stanu. Još je kod vas. Pa to onaj tvoj gluvi deda. On mi što si traži onaj aparat za sluh, pa za njega. Pa našao sam mu sina aparat za pojačavanje sluha. To sam mu pa dovuku sam mu iz Rumunije, bre. I? Pa čuje, znaš kako, ko tica čuje. Stvarno? I to one tlempove tice. Pa čuje svaku reč i susede sobe. Ja, super, bre. Pa mora da su tvoj Božek jeva sad zadovoljni. To je ipak napredak, to je lepo. Pa ne znaju oni. Ne. Pa ni deda Tasa ni ja im nismo rekli. Ne, nismo. Jok bre, pa Bože i Keva misle da on još uvek glup. A zato je deda Tasa već treći put prepravio testament. Pa sine. Baklava na mržina leba, svitsku mast, sa levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubi mu sliku. Kaplju klima, uređaji, prolaznike i kvase. Ti mi srećo mašiš rukom sa tvoje terase. Turbo mlazni avioni svećaju sa viste. Ti znaš da sam ribolovac, pa mi skupjaš viste. Baklava na mažina lejba, svinsku mast, sa levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubim mu sliku. Izuj patike,
i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. Primit će se naša svadba, datum je sve bliže. Jeste. Ti ne možeš da dočekaš, suzac suzu stiže. Kad se nađem u bazenu, ja idem u plikao. Ti mi dušo šalješ pisma, napisana čitko. Baklava namažena leba, svinjsku mas za levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubi mu sliku. Izuj patike i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. Baklava, namaži na leba, svinjsku mas, sa levu papriku. Baklava, ko ti dade ime, svaka mu čast, ljubi mu sliku. Izuj patike i dođi bosa, ne ti na promaju lebrša kosa. Kada me spaziš ti me primeti, uzagrljaj mi, brzo doleti. On kažem preskupi, to me mnogo bi potreslo, stvar. Jel te? Jeste, jeste, mislim, ne znam kako. Ček, ček, ček. Imam to pacov na samrti tamo onoj prostoriji, šta se to čuje? Ha? Ma ne, Prckoviću, to je cokan. Cokan? Cokan, da. Ko je cokan, to mi... Zgodan mladić, znate, ali... Molim vas da nešto... A ne bi, ne bi nikom ja to rekao, sem eventualno jablanu. Mala šala, ne bi ja, moja indiskrecija je nadaleko čuvena. Pa ja vama zato mogu da se povedim. Šta brišti, šta pišti tamo? Pa ne znam, sad ćemo da imamo. Cokane! Petkana, ovaj žilet što ste mi dala, nije ni malo oštar, tup je. Šta vam je, bre, Cokane, ste vi poludili? Tup. Ovaj žilet tup. Ja sam s ovim istim žiletom, koliko sinoć. Sekla 4 ovolika parčeta lima. Zato sad je tamo da potaču, sve vi meni pričate da je tu. Idite tamo i dovršite se, molim vas. Bože, svešta. Petkana, pa vi ste spali na budelu. Pa ovo stvarno nema smisla. Ako vam baš toliko do muškarca došlo, pa vi zovite mene. Mislim, ja kad god sam slobodan ću doći. Sviđa mi se što se vi tako nudite. Ali sad nema vremena, sad žurim. Pa gde sad žurite? Kako da žurim? Pa idem na željičku stanicu, sutra mi otac dolazi. Pa da ga sad čekam. Čekajte, otac vam tek sutra dolazi, gde sad već žurite. Aba, moram sad, aba, sutra, ko znam da ću imati vremena? Možda neka poslovna večera i sviđa nešto. Pa sam sad slobodan. Jefto! Vi, Vidović! Gde si, brate? Čekaj, bre, pa ja nisam Vidović. Jebi ga, nisam ni ja, je Jefta. Komšija Živuljko, pa šta ja to čujem da ste prošle nedelje bili 3 dana u zatvoru? 4 dana. 4 dana, pa to vam kažem. Pa i ja sam celu prošlu nedelju bio tamo u Bajbokani. Kako se nismo sreli? Interesantno. Jel te, a šta vas je dovelo iza rešetaka? Sudbina, a vas? A mene policija. Telefon? Ne, stalo mi vode, ajde diži to. Molim. Teta Slavojka, da. Ja. To je, Slavojka. Evo, samo omena. Pa šta je? Teta Slavojka, neko dete. Čekaj, neki novi modni detalj. To su mi nove čarape. A? Nove čarape. Ja, Slavojka, ne kažem tebe, dete, bre. Ko je to? Ti si cvrle. Ne mogu da veru. tu je, Petkana. Šta za mene? Pa tvoje sestri ću cvrle glavonja. Slavojka, ladno. Cvrca me ovde našao, alo. Cvrle. Pa otkud ti, a?
Jablan ti rekao da sam ovde. Pa dobro, reci, teti, šta te sad muči? Nije valjda. Sa školom idete u zoološki vrt. Hvala Bogu da i vi, malo urbana deca, vidite životinje kako to izgleda. Šta? Ja da ti to objasnim. Pa vidi, cvrla, ja stvarno ne znam, to mi je problem. Kako ću ti objasniti? Čekaj, molim te. Tu je teta Slavujka, ona je stručnjak za magarce. Sad će ona ja, da se stručnjak ne... Evo, moment. Zašto sam ja stručnjak? Pa za magarce. Pa šta pita dete? Pa moj cvrli ide u zoološki vrt, nikad dete nije videlo magarce. Pa me pita kako da raspozna ko je tata magarac, a ko je mama magarac. Ja stvarno ne znam kako da objasni. Glavo, cvrli! Sine, nije to teško. Otac je uvek najveći magarac u familiju. Tamo kad otideš ima ko je najveći, to je tata magarac. Jeste, pa je blizije. Pa jeste, neću pričani na službeni put. Otišao sam veseo, a mrnuo se ljut. U Pirot me dočekaše svaka njima čas, ali mi pesmu uvališ da mi vadim mas. Mas! Pirotjanski ta-ta-ta. U Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča. Ta-ta-ta. Ča-ča-ča, pirotjanski ča-ča-ča. Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča. Ča-ča-ča. Dete, popuni mi ova formalar, smrzo sam se, sva mi slova poispadala iz glave. Poslali me ćupričani na službeni put. Otišao sam vesel, a vrnuo se ljut. U Pirot me dočekaše svaka njima čas, ali mi pesmu uvaviše da mi padi mas. Mas! Pirotjanski ča-ča-ča. U Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča. Ča-ča-ča, ča-ča-ča. Pirotjanski ča-ča-ča. U Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča. Ča-ča-ča. Pirotjanski ča-ča-ča. U Pirot sam čuo ja, na simpozijum sam bio, a sam samo zapamtio pirotjanski ča-ča-ča. Ča-ča-ča. Aj, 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 pača mama. Čiče, jebote, ti imaš moderne cvike, a? Ja, štrašešu. Doktorovo je za tebe. Nova oftalmološka tehnologija. Kombinovane naočare. Vidim da su malo neobične. Pa jeste. Ovo je ovde za daljinu, a ovo je za blizinu. A? Šta kažeš? Daj da probam ja. Aj, probaj. Šta ti... Momentalno zaboli glava. E, pa meni, znači, meni su dobre. Ček, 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 ja da vidim, ček. Ljudi, bre, morate idete na merenje, šava mi, bre. Idi, pa ovo je beskonačno, bre. Ma, samo nešto, izvodite 7 metara, bre, daj da vidim ja to. Ajde.
Jeste me boli glava od ovoga. Sine, daj malo da ja tripujem onda. Jebote, kakav trip. Kakve ribe. Jebote, slepi miševi, ko kenguri veliki. Jebote, pomagajte čoveče, bio jablana. Še? Pa bio Mokteća jablana. Ma ko bre bije jablana, jebote. Ne mogu da verujem da se jablan tuče. Kakva kuća? Šta? Ništa kuće, čiča. Šta? Tuku jablana, jablana tuku. Jovicu? Ne Jovicu, nego jablan, neki mangupi uhvatili tuku. Trebao sam ja da odem. Ali računam, Bakić će to da sredi, znaš. Aha. Ne moram ja da se pomeram. Jebote, stvarno bio jablana? Rokeri smo ravu! E 20. jubilaran album pod nazivem Projekat sa 20 novih jubilarnih pesama. Proja! Je se mi od negde znamo? Kako se ne znamo, ti nisi Jeft. Aha, a ti nisi vi Vidović. Pa, dobro. Pa, ne si vatro. Petkana, vi možda mislite da bi ja ovaj razgovor morao da obavim s nekim muškarcem, s nekim svojim vršnjakom ili iskusnijim čovjekom, ali ja nekako vas držim za poverljivu osobu, ispravo, za iskusnu ženu. Ispravo. Ja želim od vas kao prave žene, pune iskustva, pravi savjet. Znate, ja sam u opasnoj šemi, u takozvanoj ljubavnoj vezi. Jel? Da, sa Cmiljkom jednom. Sa Cmiljkom? Da. Znam Cmiljku Prckovića. Znate... Pa sa njom ste se, znači, uhod... Da, ali to nije kao s drugim ženama. Pa verujem. To je riba kakve nikad nisam imao. To je strašno. Jes, da, onako opet, baš... Dostojanstvena. Yes. Ne bi nikad... Vi znate da ja ribu kad upoznam u pola četiri. Pa ja sam je do četiri već kreso. A s ovom ženom ne može tako. Pa jes. Mora sve nekako, ali ja sam ispustio taj red vožnje. Ja sam pozaboravljao kakav je red, pa vas ja molim ako možemo da me uputite nekako, Petkana, da ja ne ispadnem stoka. Nikako nećete ispasti, ima da se pokažete kao pravi kavaljeri, džentlmen. Kako? To je onaj provereni redosled događaja. Pozovete Cmiljku... Izvedete na jednu onako romantičnu večeru neko. Skupocenu. Skupocenu, neko elitno mesto. Da, sa onako finom muzikom. Kuću Pavog Pijevca. Naprimer. Da. Pa onda tamo zaigrate uz one stare božanstvene pesme, one onako stiskavce, znate. Može crnogorski uro. Može. Da. Bitno je da je telo uz telo. Da. E kad se završi ta igranka večera, vi polako kroz jednu finu romantičnu šetnju povedete... Na biciklu ja mogu, na biciklu. Ma kako god hoćete. Stavit ću je na šipku. Da. Može, ali bitno je mesec, zvezde, razumete, Prcković, dobro, romantika. Razumijem, kako ne razumijem. I povedete je, naravno, u svoj stan. Kod mene u stan. Samo ga prethodno, molim vas, pospremite. Ja vrlo dobro znam kakav vam je haos da, po stanu. Neću se ponaviti. Nemojte, molim vas, jer to će nju potpuno da odbije. Verujem. Dakle, spremite sve to, dovedete je u stan i opet fina muzika. Muzika? Opet neka onako... Nešto od Funky House benda, možda, ili neko, možda neki lički hit. Pa možda pre to. Možda ono, mala moja uzora na cesto, ali bi te nacipo često. Može li Vuk Magare na plot nagonio? A, tu ne znam ceo tekst, dobro. Pa dobra je, dobra je. Mislim da je adekvatna za tu priliku. I onda? I onda, sledeća stvar, otvarate već pripremljeni i ohlađeni šampanjac. Šampanjac? Jedan kao ovaj što sam ja za večeras... nabavila za mene, razumete? O, to je neki francuski. To je čist francus. Da. Onda otvorite šampanjac, klik, ono, pukne čep, vi ja sipate. Nema razloga, sve je to u redu. Onda sipate one fine čaše za šampanjac, koje prethodno već pripremite, jeli? Oprane. E, i onda kao slučajno prospete malo šampanjca direktno po njoj. Znate? U krilo. U krilo. Onda se ona svuče. Onda se ona svuče, naravno. Lukavo. Pa naravno, tako treba to da izgleda. E onda kada se ona već svukla, vi opet malo sipate šampanjca njoj na pupak. Na pupak? Jeste. Da. Tu... Petkara, čekajte, ali može isto to sa pivom? Ja mnogo volim pivom. Ma, Prskoviću, šampanjca. Ne znam... Koji mi je lepši od obojice, ne mogu se odlučiti, ha? Pa strašni su slavni. I sad kad imam dva nova telefona, niki neće da zove.
Sad. Tu, Džeđi mili, evo zvoni. Zvoni na vratima, evo ja ću. Da otvori. Ništa telefon, samo vrat. Ne zna se kuj danas nije bio ovod. Dobar dan, teta Slavika. Došli, stajde se sve. Vraćamo se iz cirkusa. Jao što je bilo. Ali ladno, mnogo ladno. Svukujte se. Možemo čaja. Šta pitate? Patilo li je slobodno? U kojem si? Nekoga. Nema nekog, samo do kotlić je crko u klozet. Jelenko nije ventil kupio, pa morate iz lavora da sipat. Ma ne, nema za to potrebe, nego već kad sam kod vas da se istuširam, ja nemam tople vode kod tiša. A pa tuširaj se, tuširaj se. E, hvala vam, sad ću i čaj, deti, samo da je... Kako je bilo cirkus? Božan, jao, što je bilo divno. Ne pamtim kad smo se ovako provale. A čist cirkus, sad onda sediš taj. Pa rasveta što je dobra. A ja. Ali najbolje, reci, reci šta je bilo najbolje. Najbolje... Klovnovi! Ma ne. Pa kakvi klone, oni onako svi dramatični, nikakvi svi. Nego, konjska tačka. Konjska tačka, akrobata. Akrobata na jednoj nozi ovako, pa onda jaše tako s tom jednom nogom na jednoj nozi stoji, pa onda uvati se za rep konju ovaj mašanom repom. Pa onda uvati konju za uši, za uši, a konju mrde ušima, jao. Jao, pa onda sa boka, pa sa kuka, jao, pa ispod stomaka, onako drži se za njega. Ja kaču ispod stomaka. Savršeno. Nije to ništa. Pa ja sam tako isto izgledala na prvom času jahanja, svoje vreme. To sam izdoživjela lično. Evo neki mene opet zvoni. Kako da, a šta ti se nekako... Kuj, danas još nije bio ovde. Ovako ste češnje. Strašno, strašno. Izvolite. Dobar dan, dobri mladiću. Ja vas molim da mi udelite siromahu jedni neki dinar. Kao prvo, ja nisam dobri mladić, ja sam Slavujka lepotica kak je nigde nema. Kao drugo, ne mogu da vi udelim ništa. Prijatelje, pošto ne imam pare. Sve pare dado pomažući moju svekrvu vakumirku. Pa jeste, ali... Vaša svekrva kumirka mi je pre dva sata rekla da je već 5 punih godina niste dali ni jedan dinar. Pa šta ti hoćeš? Da tebe dam više nego mojoj rođenoj svekrvi kumirki. Pa nemoj da izvinjavaš. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Svi bre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu, širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.